Dobrodošli u današnji video u nešto potpuno novo, bajadera koja se priprema bez kuvanja. Na ovu ideju došla sam kada sam pripremala osnovu za voćni cheesecake. Manje je slatka od klasične bajadere, mnogo ukusnija, prosto se topi u ustima. Pa da krenemo. Za pripremu bajadere bit će nam potrebno 300 g mlevenih oraha. Potrebno je da ih sameljemo što sitnije, ovako dok ne puste svoju masnoću. I 300 g mlevenog keksa u videu plazma keks. Moj stari provereni recept za bajaderu kaže koliko oraha, toliko keksa. Najpre pomešamo ove suve sastojke. Orahe nemojte zamenjivati za druge orašaste plodove, kao što je, na primjer, lešnik, zato što orasi imaju svojstvo da upijaju više vlage i bolji su za bajaderu. 250 g maslaca ili margarina sobne temperature i 250 g šećera u prahu. Idealno je u srazmeri 1:1 maslac i šećer u prahu, ili ukoliko želite da bude manje slatka bajadera, onda 200 g šećera u prahu. Prebacit ću keks i orahe u drugu činiju da ih još bolje pomešam, a u ovoj ću umutiti maslac sobne temperature sa šećerom u prahu. Prvo mikserom umutimo maslac. Pa dodamo šećer, mutimo najpre viljuškom, a potom penasto mutimo mikserom. Dodajemo otprilike polovinu pripremljenog keksa sa orasima, pa umutimo. Potom dodajemo i ostatak. Pripremite i sok po želji. Odcedila sam sok od sveže pomoranđe. Ovdje imam 150 ml soka. Dodajte pomalo. Pošto sam koristila plazma keks, dodala sam odjednom svih 150 ml, a ukoliko ste koristili neki drugi keks, onda dodajte pomalo, pa odredite gustinu smese kako biste mogli da radite sa njom. Znate koja je otprilike gustina smese da biste mogli da oblikujete bajaderu. Dobro, umutite smesu mikserom. Evo koja je gustina smese. Možda je trebalo nekih 10 do 20 ml soka manje. Dakle, postepeno dodajte sok. Pripremljenu smesu delim na dva jednaka dela. Izmerit ću vagicom kako bi presek bajadere bio dobar, da ima polovina tamne, a polovina svetle smese. U polovinu smese dodat ću 100 g otopljene crne čokolade za kuvanje. Pripremila sam 200 g, 100 g će mi trebati za glazuru, a 100 g topim i dodajem u ovu smesu. Mutim mikserom da ujednačim boju. Pleh dimenzija 20x30 premazat ću maslace, kako bih lakše kasnije odvojila bajaderu, a za još lakše vađenje pospite šećerom u prahu. Sipam u pleh tamniju smesu sa čokoladom i poravnam. Nakon što poravnamo, ostavljamo u zamrzivač na 20 minuta da se ova smesa stegne, pošto je u njoj maslac sobne temperature i čokolada je topljena, dakle ostavljamo da se stegne. Kada se smesa malo stegla, nakon 20 do 30 minuta, odmah dok dodajemo svetliju smesu, raspoređujemo, a potom poravnamo. Ostavljamo na kratko u frižideru dok pripremimo glazuru. Za glazuru 100 g crne čokolade za kuvanje, u koju dodajemo 3 kašike ulja, otopimo u rerni ili mikrotalasnoj, ili možete čokoladu otopiti sa uljem na pari. Dok sipamo čokoladu, odmah raspoređujemo preko smese. Potom okrenemo ovako nekoliko puta pleh kako bi se glazura rasporedila. Izlupkamo lagano kako bi glazura bila sjajnija i da ulje ispliva na površinu. Ostavljamo najpre na sobnoj temperaturi da se ohladi, a potom i u frižider. Što duže bude stajala, bit će ukusnija. Sečite po želji, ja sam sekla manje
komade 2 puta 4 cm. Najpre ovako označite lenjirom, a potom najbolje da sečete skalperom. Najpre označite, a potom sečite. Lako se seče, glazura je odlična i ne puca tokom sečenja. Ukusna i lagana, prosto se topi u ustima. Mnogo je bolja od klasične bajadere, a lakše i brže se priprema. I za razliku od klasične bajadere, ovu obavezno držite u frižideru pre posluženja. Hvala vam što pratite kanal, pogledajte i druge recepte. Prijatno!